Ćao svima, dobrodošli u novu epizodu IT Srbije podcasta. Kao što ste već navikli, mi u emisiji zovemo goste. Sa mnom ovde je ponovo, kao što ste navikli, Nemanja Čedomirović. Ćao Nemanja. Svima. I jedan nama ponovo vrlo poseban gost. I možda nam je i veće zadovoljstvo nego do sada da ga najavimo s obzirom na neke stvari koje ćete čuti u toku emisije. Jovan Petrović. Ćao svima. Ćao Jovane, mi ćemo tebe svakako predstaviti našim slušalcima, ali za početak daj nam nekih onako 2-3 reči o tome ko si ti, čime se baviš, pa ćemo da kažemo neke zanimljive stvari i da idemo malo da porazgovaramo. Pa ukratko, znači ja sam iz Majdanpeka, u IT-u sam već, pa mogu da kažem ceo svoj život, nekako mi je to od... A koliko je to godina? To je ove godine 25, to jest 26 krajem ove godine. Ko ćeš da pitaš na godište 90. godište? Pitam iz razloga zato što stvari o kojima ćemo pričati ne radi jako veliki broj ljudi u Srbiji, a s obzirom na tvoje godine to je jako veliki uspeh, pa zbog toga. Da, slažem se, poprilično sam star, da. Mnogo volim što si počeo sa time, ja sam iz Majdanpeka, zato što... osjećam da imaš ljubav verovatno prema svom rodnom gradu. Vole bi da o tome malo popričam. Da, imam, ali jednostavno, znači kao i Čeda je iz onog drugog, mislim svi smo nismo svi iz Beograda. Osim mene. Osim tebe. Nisi iz Beograda. Kako to vam posljedno da jesi? Tako da jednostavno nije bilo mogućnosti da se tamo ostane, radi i živi, pogotovo od ovih stvari kojima se mi bavimo, jednostavno IT. A to je? Pa sad to je onako malo komplikovano, ja ću reći samo IT, a to povlači sa sobom nekih dosta drugih grupa i podkategorija, da kažemo tako. Kad kažeš Majdanpek, u tom nekom svom ranijem detinjstvu, srednja škola, je li postojala mogućnosti uopšte za neki IT da se tamo radi nešto u IT-u, da li postoje uopšte infrastruktura, da li postoje ustanove koje obučavaju ljude, kako si uopšte ti došao, ok, ja hoću IT, to hoću da bude moj poziv, još u tom nekom pre x godina u malom mestu van Beograda. Ukratko, ne. Da, to je bilo. Da, ali jednostavno, ja mislim, ko je ovde učio u srednjoj školi bilo šta vezano za IT, to se čak ni danas ne dešava, kao IT je dosta popularniji danas nego što je bio pre 10 godina. Ali jednostavno sve što sam učio sam sam. Mislim, čak je i u ono vreme nama bilo još teže jer pristup internetu je bio poprilično ograničen. Znaš, sad svi imaju u kući i ADSL i kabel i šta god. Ja sam ADSL, to je Majdanpek je dobio ADSL, čini mi se 2007. godine, tek. Wow. A pre toga, znači godinu, dve, pre toga smo dobili, da kažemo, digitalnu centralu i ISDN. A pre toga smo bili na analognim centralama, sa dvojnicima, tako da maksimalna, na centrali na kojoj sam ja bio, maksimalna brzina bila je 28,8 kilobita u sekundi, sa veoma nestabilnom vezom. Druge centrale druge dve su imale sreću, pa su imali nekih 48-50 kilobita, tako da je to bilo u najboljem slučaju, da. Pazi, prema što dođemo od toga kako si od 20 plus kilobajta u sekundi došao do toga što radiš danas, hteo bih samo da presečem sad ovaj razgovor jednim pitanjem koje, ako vi nemate odgovor, ja ću sa zadovoljstvom, a to je, skoro nam je došao Netflix u Srbiju i evo skoro je mesec dana prošlo mojih trial, ono što kažu, početnih mesec dana, pa me samo interesuje, ste zadovoljni? Ja sam tu malo drugačiji, zato što ja gledam dosta toga i Netflix ne pokriva sve moje potrebe, pa moram da se služim torrentima. Ali inače... Što ti ne znaš što da kažeš? Ništa, pa niko nije čuo to. Netflix... Mrtav je sad. To su ukinuli, da. Ne, vratio se Popcorn Time. Vratio se, ali su izdali su vest da obustavljaju. Nije, to su šerovali stara vest, ljudi to nisu skopirali datum. Da, ono što je krenuo Butter Project posle iz toga. Ozbiljno, što ti jedini sam ja glup. A inače Popcorn Time se vratio, ima sad Community Edition, ja mislim da je popcorntime.ag
adresa nova, isto se i IFI vratio, cela grupa na JTS. Sad znam da će se dokinu Netflix. Nemoj nas dokinu, ajde da se vratimo na priču. Netflix jako volim zbog njihovog originalnog sadržaja i voleo bih da ga ima više u Srbiji. Sad ne znam, ti si više istraživao kako je to izgledalo i da li si ti zadovoljan? Ma, samo ću dodam da zastarale su neke onako serije, nema prosto novog sadržaja i filmovi su isto matori. Sad ja uključim kao VPN, VPN, i dobijem sadržaj recimo američki, ali prvo bojim se da to neće za uvek raditi, pošto ti napravi si nalog u Srbiji, ne znam, to nekako mi deluje mi da neće raditi, ali ajde, kao malo smo na tu temu pričali, volio bi da vidimo kako će biti za 2 meseca i hvala vam što ste mi objasnili da pokušaju radi. Da, ne, ja sam se isto čim se Netflix, da kažem, zvanično pojavio ovde. I gledam ga sada, ali gledam par seriji, to Netflix Originals, ali generalno opet moram da koristim, da kažemo, druga sredstva da bih našao serije koje gledam, jer jednostavno nemamo mogućnost. Ajmo mi da se vratim na današnju epizodu. Samo što ti kažeš disclaimer, nije još uvek jasna tu granica između toga šta je tu legalno, šta nije. Popcorn Time sam po sebi uopšte nije ilegalan, realno, i to je isto kao što Pirate Bay nije ilegalan. Yes. To je ta priča. Kažem, sve zavisi od sadržaja. No, mi naravno ne konzumiramo ilegalne sadržaje, prema tome apsolutno se ograđujemo od bilo kakvih insinuacija, pogotovo nemaju taman posle. Srećan, nemamo mi audio snimak da to dokaže, tako da smo bežimo, vraćamo se nazad na našu glavnu temu. Ja bih počeo taj povratak na glavni tok sa time. Možeš nam reći šta tačno ti danas radiš? Pa ćemo pričati o tome otkud ti tu. Ovih dana ja radim pa trenutno i dalje sam tu kao direktor Privaxa u Srbiji u zadnje 3,5 godine. A pre nekih 1,5 dana sam preuzeo funkciju koja je originalno bila u Londonu, a to je product manager mobilnih aplikacija naših, pre svega mislim na HideMyOS. HideMyOS je inače provider premium VPN usluga, tako je. Šta je to VPN? Ajmo za malo širu publiku da objasnimo. Pa sad VPN je tehnologija koja je tu sa nama, da kažemo, skoro možda i više od 20 godina, ne znam tačan timeline, ali od skora je počela da bude poznata, da kažem, širim narodnim masama ili... A što? I nećemo na tu temu, ali zato što... sad se me zbunio. Izvini, Krista. Kako se zove... Tako da od skora, pre nekih možda i mi kad smo krenuli kao HideMyOS da radimo, to je znači nekih 7 godina, u tom nekom periodu je krenulo to da bude sve popularnije među end userima, da kažemo, jer je VPN kao tehnologija originalno napravljena za korporacije i enterprise rešenje za povezivanje više kancelarija, remote kancelarija u jednu mrežu, kao i za povezivanje, recimo, čede koji radi od kuće, mora pristupi svojoj poslovnoj lokalnoj mreži, ali od skora malo smo uzeli ceo taj koncept i celu tu tehnologiju i malo je preradili da je koristimo da bukvalno krajnjim korisnicima pružimo opciju da rutiraju ceo svoj saobraćaj kroz naše servere i da time se zaštite od problema koje, da kažemo, hakera na otvorenim Wi-Fi mrežama. Ima ljudi koji su dosta zabrinuti za svoju privatnost, ne kod nas toliko, ali više pričamo o nekom worldwide problemu, NSA, ceo trip u Americi i tako dalje. Mislim, veoma neozbiljan jedan problem u Srbiji trenutno. Da rezimiramo, znači ti si, dakle, iz Majdanpeka krenuo u neku IT priču da bi danas bio direktor jedne svetske kompanije, odnosno njenog ogranka u Srbiji, koji iza sebe, odnosno ispod sebe ima određen broj ljudi, je li tako? Da. Koji je to broj ljudi koji ti, da kažem, vodiš i organizuješ na dnevnom nivou? Trenutno nas ima nešto manje od 70.
Taj odgovor se čekao, to upravo ono gde sam na početku napomenuo da ti imaš koliko malo godina, koliko imaš, a već si direktor ili nazovemo kako god tu poziciju, čovek koji je zadužen za 70 osoba u Srbiji, pokrenuo sve to iz jednog malog mesta u Majdanpeku. Meni je to wow. Ja sam, baš sam oduševljen, baš mi je drago da postoje osobe koje su svojim radom i zalaganjem uspele da dođu do nekog nivoa do kog si ti. I inače, to je nama tema ove emisije i želja zbog čega smo tebe pozvali da ljudima pokažemo koliko je to moguće, jer mi živimo u maloj zemlji, naše mogućnosti su na prvi pogled veoma ograničene, a u suštini dolaziš sam sad ti da nas upropastiš sa svojih 20 kilobajta u sekundi saobraćajem u Majdanpeku i dolaziš do pozicije na koja je veoma odgovorna, koju se, ja sigurno ti obavljaš veoma savesno. Ja sam veoma neodgovoran. Dobro, pazi, duhovitost je isto vrlo bitna karakteristika ljudi koji su na liderskim pozicijama. Ja ništa manje nisam ni očekivao. Znaš što mi je sad zanimljivo? Kad sam sad kao definicija VPN-a, baš smo ušli ozbiljno u ovu priču. Meni je zanimljivo što je i dalje fokus VPN-a sigurnost. Jer mnogi ljudi, čini mi se, samo gledaju VPN kao alat da dođu do sadržaja koji su im nedostupni zbog toga što žive u nekoj manjoj zemlji ili tako tipa Srbiji. Evo, ja lično većinu puta, iako sam radio i sa različitim kompanijama, različite sam VPN usluge koristio na poslu, isključivo poslovne svrhe. Ja i dalje kad razmišljam o VPN-u, razmišljam da uključim Tunnel Bear i da vidim neki sadržaj. Što ne koristiš HDMS? O tome kasnije. To si u pravu, ali nekako družići se ovom posljednjih x godina, ja lično recimo, i to bih volio drugim ljudima da prenesem, gde sam samog sebe uhvatim da kad sednem u kafić za neki public Wi-Fi, prvo upalim VPN iz sigurnosnih razloga, a ne da bi sad gledao, prosto svaki Wi-Fi koji je na javnoj mreži je hakabilan i svako može da vam pristupi podacima na vašem privatnom računaru, a to ljudi ne znaju i to bih volio da istaknemo jako puno. A mi smo IT-u i trebalo da smo svesni tog problema. Ali čak ni mi ne vodimo računa. Jer su svi dalje u nekom razmišljanju kao, pa neće, ko će to što bi mene neko djela. Baš tako. Ali to je ljudski problem, nije to ništa sporno. A evo samo koje posljedice mogu da budu, čisto da ljudima, evo, ja prvi na svom računaru držim šifre do svojih kreditnih kartica, internet kartica. Dobro, to što deliš sa ljudima. Zove se Nemanja Čedomirović, poslaću vam njegove podatke. A šta hoću da kažem, ako sam ja na public Wi-Fi i ne podignem neki VPN, ja sam u ozbiljnom problemu da neko pokupi sve te moje podatke i ja budem upropašćen sa svime što postoji na mom računaru. I nemojte to da radite, znači koristite neki VPN, bio to HDMS ili neko treći, štitite svoje podatke. Za početak, da. Slažemo se, to je a must, kako kažu Amerikanci. Stvarno mora da se pazi na te stvari. No, da se vratimo nazad. Zaista hvala ti što sam tako definisao VPN. Ja sam, u tom momentu mi je palo na pamet, čoveče, i dalje je sigurnost u prvom planu. Nije samo uživanje sadržaja u Pa jeste, sigurnost jeste, pošto generalno, kao što smo rekli sada, to jeste problem. Ima sve više i više uređaja, svaki lokal, svaki kafić sada, mislim, i ulice su počele da budu pokrivene free Wi-Fi-em. A da ne pričamo samo o phishingu koji se dešava i man in the middle attacks na open Wi-Fi-u i tako dalje. Tako da definitivno to je jedan klik koji može da vas sačuva od raznih problema. Ne mora da bude HDMS, mislim ima i drugih rešenja i šta god. Tako da uvek postoji način da se zaštitite i dobete. Dobro je da ljudi imaju tu svest. Da. No, kaži Nemanja. Da, izvijem se te prekinuo. Ako možemo da se vratimo kad je pomenuo HDMS, pa mi je to dobar uvod. Kako je skrenula cijela ta priča i kako si ti uopšte došao do HDMS-a? Da li je to bilo, HDMS, to je moj poziv ili je to nekako bilo sasvim slučajno? Ne, to je definitivno bilo slučajno. Veoma slučajno. Mislim, sad vraćamo se na tu priču neko doba srednje škole, i to posle onog dela kad smo već dobili ADSL. Pre toga nije bilo.
Znači neka 2007. godina, je li tako? U tom periodu smo svi koji smo bili u IT-u i koji smo se bavili malo programiranjem i PHP-om, web dizajnom i tako dalje, smo čačkali stvari koje nismo trebali da čačkamo, recimo. I nekako je Hide Mask, koji tad nije bio VPN servis, o tome ćemo da pričamo kasnije, ali generalno je nudio samo web proxy i proxy liste, pa sam koristio taj u tom periodu te alatke da, eto, malo... Ma ti si hakao nešto. Da, nećemo, nemoj tako. Pa da, ako se koriste proxy. Evo kako za sve potrebe, za eksperiment. Za privatnost. Verujem da je bilo veoma etički. Jeste. Pola. I eto, mislim sad, pošto si već tako rekao, svi to znaju, jednostavno sam tih par godina koristio Hide Mask, dok jednog dana nisam otvorio stranicu i video da je drugačija i da se nudi nešto što se zove Hide Mask Pro VPN. I mislim, to je bio softver koji nudi enkripciju, ne znam, više servera, država, dosta IP adresa i meni je to bilo jednostavno zanimljivo, jer je velika razlika i unapređenje odnosno na web proxy i same IP port proxije, gde sam ja to želeo da probam, tad, mislim, u tom trenutku odmah, jer mi je bilo fascinantno. Nažalost, u tom periodu, mislim, to je bio premium servis koji se plaćao, i kao što se i danas plaća, ali nisam imao mogućnost ni sredstava da platim tako nešto, niti mi je bilo to preko potrebno, ja samo želeo da probam i da se igram sa time, te sam tražio način da probam servis, neki free trial ili bilo šta, ali to nije bilo dostupno na sajtu nigde, jer nismo nudili tad free trial, mislim, nisu nudili tad free trial, a ne nudi se ni danas. Bio je tu 30-day money back guarantee, tu je i danas. Onda sam izvalio da Hide Mask ima svoj IRC server i kanal, na koji sam ušao i video samo jednog člana konektovanog, a to je bio @Jack ili Jack, koji je bio operator tog kanala. Odnosno i vlasnik firme, te sam ja tako shvatio da je on verovatno vlasnik Hide Mask-a, što je meni bilo još fascinantnije, sam bio, da kažem, fan Hide Mask-a. Jedan mali samo, da kažem, znak pitanja. Jackass, jes neki magarac bio, čini mi se u logu, da sam ja to... Hide Mask je igra reči, nije kao baš sakri moje dupe, nego je više, mislim, jeste, ali je, Donkey je naša maskota, jer Donkey, tako da igra reči malo. Ali, Jack je to, mislim, možemo posle da pričamo o tome kako je smislio ime, opet veoma random, ali onda sam ja iscimao Jacka i kao počeo da pričam s njim kako dugo koristim sajt, kako me zanima VPN i želeo bih da probam. I da li postoji mogućnost da mi on da, free trial account ili bilo šta, da se, čisto da vidim kako radi. Znaš šta on rekao, kao da ne može, jer nema kao triala, ali imaš kao money back guarantee, te sam mu ja objasnio da nemam način ni sredstava da platim. Nisam imao ni karticu tada i to kod nas u tom periodu isto nije bilo, i sada, a tek nije bilo jednostavno toliko popularno. I ne znam, nekako smo pričali davno je to bilo, 7 godina skoro, stigli smo na temu da ima trenutno problem koji pokušavaju da reše već par nedelja, to je da Hide Mask ne radi na 64-bitnim sistemima, baš se u tom periodu pojavio Windows 7, koji sam ja koristio, ja sam mu rekao da koristim 64-bitni sistem i onda je on rekao, pa evo, nećeš moći kao, jer ne radi kao dok ne rešimo, to nećeš moći ni da probaš, ni bilo šta. Ja sam onda rekao, meni je to postalo tad još zanimljivije, bio sam u fazonu nemoguće, znači mora da postoji način da se nađe neko rešenje da to radi. I onda sam nastavio tu priču s njim, gde on rekao, ok, evo ti nalog, probaj, ako središ, imaš kao doživotni Hide Mask nalog. Ja rekao, ok. Motivacija. Sasvim ok. I da mi nije dao doživotni nalog, da li bi to uradio, jer mi je bilo zanimljivo. Nekih 10-15 minuta kasnije sam se vratio sa rešenjem i screenshotovima kako to radi. A koliko su oni to dugo radili, pokušavali da... Nešto, par nedelja se on cimao sa tadašnjim programerima oko rešavanja problema. I eto, posle nekih 10-15 minuta sam se vratio, to je radilo.
on me pitao šta, kako, ja sam to lepo upakovao sve u jedan zip, poslao na mail rješenje i eto, očigledno dobio svoj doživotni hajde majas nalog. I sada sve je to super radilo i meni je bilo sad fascinantno da ja nastavim spiku sa njim oko sve, jer opet kažem, hajde majas, bio sam fan i dalje sam fan. I ne znam, to je trebalo već sledećih par nedelja, smo mi nešto non stop pričali, gde je on mene samo odjednom pitao kao, da li ti hoćeš da radiš sa mnom, kao menadžer tehničke podrške, to je bila titula u to vreme. Na što sam ja očigledno rekao da ću da razmislim, da mi da se pohvatio. To nisi rekao. Nisam, ne. Gde da potpišem? Ne. Odmah sam rekao, okej. I to je tako krenulo. Bukvalno... Je to tebi prvi posao bio? Nije, radio sam pre toga freelance, radio sam u radio televiziji Majdanpek nekih godina dana, kao tehničar, videomontažer i svašta nešto. Tako da nije mi bio prvi posao, ali da kažemo, bilo mi je prva vrsta takvog posla, pogotovo što je to sve bilo online. Mislim, mi smo radili od kuće, jednostavno ljudi u to vreme kojima sam pričao da ja radim od kuće, oni su svi bili, to je super, ili kao to je nemoguće, to je neka prevara, to je... Ili ne radite ništa, znaš, zato što radiš od kuće i još radiš na računaru, ti ne radiš ništa, ti igraš igrice, tebi neko plaća i to je sve. To je danas, i dalje, percepcija postoji u različitim segmentima. Dobro, ali ja sad pričam o Majdanpeku, pogotovo koja je onako malo manja i zatvorenija sredina, pogotovo za taj pristup poslu koji smo mi imali. Ali eto. Kako je onda, mene sad baš jako zanima, koji je to trenutak kad si ti iz Majdanpeka odlučio da pokreneš nešto u Beogradu, odnosno u dogovoru sa Hajde Majas ekipom i celom tom pričom, kako je to došlo do toga da vi sada imate 70 zaposlenih? Pošto smo, od kad sam ja počeo da radim, ubrzo, mislim, rast nam je bio poprilično, da kažem, brzo, nas je bilo samo dvojica koji smo radili, i trebalo nam je još ljudi što pre koji bi radili podršku sa nama. A odakle ti je kolega bio? Rekli nas je bilo dvojica, ili ti samo direktno radio sa Jackom? Sa Jackom, da, nas dvojica, Jack i ja, i to je to. Mislim, bilo je nekih programera sa strane koji su radili part-time kao freelance. I onda su nam trebali ljudi, ali sad je opet tu jedan veliki problem što imamo naše interne sisteme i alate, a radimo od kuće, Jack je u Engleskoj, ja sam u Srbiji, u Majdanpeku da budem precizniji, sad nam treba još neko ko će se uključiti u tu ekipu, ali da je neko ko je proveren, koga znaš, nije to tek tako kao... Jesu, osetljive su stvari. I onda sam ja počeo da zapošljavam prijatelje iz Majdanpeka i drugih gradova, ljude znači koji sam znao da imaju tehničko znanje, da kažemo dobro poznavanje engleskog jezika i pre svega ljudi kojima sam mogao da verujem. Jer je, pogotovo u tom početku, tako to je baš bila bitna stavka. I krenuo je tako, jedan, drugi, treći, posle, ne znam, godinu dana nas je bilo već 5, ja mislim. Malo mi je to i dalje, zaboravio sam pravo da kažem, ali bilo nas je oko 5, tako da je taj tim rasto. Posle nekih, mislim da je 2011. se otvorila prva kancelarija u Londonu, tako da je tim i u Londonu počeo da raste. Znači zapravo u Beogradu, u Srbiji prvo krenuo, da kažem, legalni entitet, pa tek onda... Nije. U Londonu 2011. i godinu dana kasnije, to je 2012. Kreće to u Beogradu. Znači, od kuće radi dalje, sve stavno. Da. Do toga smo došli zato što, kao tim je ovde već rastu, bilo potrebe za još ljudi, i onda smo jednostavno pričali o tome nekih godinu dana, znači nije to bilo kao puf, radit ćemo, nego bilo je malo priče, kako ćemo, šta ćemo, da li ima potrebe, ali ispostavilo se da ima dosta potrebe i onda smo jednostavno rekli, ok, uradit ćemo to, i 2012. Negde sredinom godine smo počeli da radimo na tom, da kažem, projektu otvaranja firme ovde, traženja prostora i tako dalje, i u oktobru 2012. godine smo otvorili zvaničnu firmu i počeli da radimo ovde sa još jednom ekipom novih ljudi, ja mislim da ih bilo još 5. Tako da, eto, i od tada, mislim,
rastemo. To je recimo meni sad interesantno iz ugla, i Miloš i ja, mi svim znamo šta mi sve radimo i koliko vremena nam je trebalo da neke stvari postignemo, ali ti si od nekog IRC kanala došao do toga da otvoriš kompaniju u Beogradu. Kako si ti učio svim tim leadership stvarima, gde si naučio kako se vodi kompanija, ili si to učio iz iskustva, grešio pa ispravljao stvari, kako izgledao taj tvoj put edukacije u celoj toj priči? Pa nisam bio kao spreman za to ili sam se nešto spremao, već sam sve učio usput i sam. Tako da nisam pravio baš nešto previše grešaka, što mi je drago. Ali da, učio sam iz grešaka i stvari koje radimo, jednostavno nekako sam radio kako ja mislim da treba i kako je ispravno, takav odnos sam imao i sa kolegama i jednostavno tako smo gradili celu firmu i celu tu mentalitet taj firme. Tako da ništa to nije bilo kao da li ovo, da li ono, kako treba, jednostavno sam radio kako sam mislio da je ispravno i tako i dan danas radim. Tako da što se tiče toga, posle evo već skoro 4 godine, 3 godine na toj poziciji, ja i dalje nisam, da kažem, promenio neko razmišljanje. Dalje radim ono što mislim da je ispravno, što imam osjećaj da je dobra stvar ili šta god. Da, vidim, fiksira me Nemanja prstom ovde, zato što zna da ja volim po svom da radim tako, samo ja, nažalost, ne mogu se pohvalim da nisam grešio. Ne, pa svi smo pravili grešku, mislim sada kada se postavi pitanje da li, nisam napravio nijednu grešku toliko veliku da bih je baš pamtio, ali sigurno je to bilo usput neka greškica, ali to je sasvim normalno, mislim. Pa znaš kako ja gledam, mi smo studirali fon. Ja sam ti profesor vodu, čisto da znaš. Da, malo smo loši prema gostima u podcastu, ali dobro, mislim, prvi put si ovdje. Pa navići ću se. Hoću da kažem, mi smo studirali fon i Nemanja ja, sad nekoga je završio, neko nije. Loše kad će završiti. Dobro. I šta smo, uvijek su nam pričali na nekim, tako kako mi to kažemo, menadžerskim ispitima i to kako postoji ogromna razlika među menadžera i lidera. I jedna od presudnih stvari u tome da neko bude lider je taj mentalni sklop i visok nivo intuicije. Znaš, ti sad nisi imao formalnu edukaciju u oblasti menadžmenta, a pazi, de facto si menadžer. Da, tehnički studiram nešto slično, ali ja sam svoj fakultet zadavno Bataljon nisam. Da, hoću kažem, mislim, najbolja škola iskustva, to niko neće nikad sporiti, ali ne može svako ni da prođe samo kroz tu školu, već taj liderski mentalitet je nešto što ti moraš posjedovati da bi bio ovdje gde jesi. I razlog što smo mi tebe pozvali je što si neko ko je mlad, imaš taj mentalitet, koristiš ono što umeš, koristiš svoje sposobnosti i evo tu si sada da vodiš tako firmu od... Inače, firma je veoma nepravni izraz, moram prestati koristiti. Kompaniju, tako je, od skoro 70 ljudi. Da. Sad, jesu li to sve korisnička podrška ljudi ili... Pa nisu. Najveći deo je korisnička podrška, ali smo u posljednje vreme počeli da dodajemo i malo druge pozicije, kao što su recimo QA i marketing, i imamo malo programera ovdje, tako da pre svega... Ali to se širi, znači? Širi se, širi se. To je ceo plan i cela poenta, da... Napomenuo si da se sad ti baviš i malo drugačijim nekim stvarima kao product owner ili ako se da, product manager, da. Šta mu to znači? Vi radite verovatno na nekim novim stvarima koje ćete tek objaviti, pa ako možeš malo o HMS-u generalno, šta su planovi i šta trenutno radite? Pa, kako sam preuzeo poziciju pre nekih godinu i po dana, glavna stvar nam je bila kao product manageru za mobilne aplikacije da odradimo, kažem, revamp svih naših mobilnih aplikacija, svih, 2, iOS i Android verzije, koje su, moram da kažem, bile zapostavljene i to je jedan od problema firme koja je krenula ovako i koja raste, da se u svom tom rastu malo prioriteti menjaju naglo i tako da smo zapostavili mobilne aplikacije niz godina, što je bilo ne baš tako dobro, tako da je to jedna korisnika. Škola, da, a imala je korisnika na mobilnim platformama,
Ali smo, eto, pre nekih godina i po dana rešili da konačno ispravimo tu nepravdu. Te sam ja preuzeo taj novi projekat redizajna i revampa svih, opet, iOS i Android aplikacije, koje su u decembru ove godine zvanično puštene svim našim korisnicima. Naravno, nisu i dalje, da kažem, savršene, imaju dalje male bugove i nikada se ne završi. Imam ogromnu tu listu stvari koju treba da uradim, mislim, razna unapređenja, mislim, to jeste poenta da nikad nema kraja i jednostavno ako napraviš nešto najbolje, pa možeš sigurno i bolje od toga vremena. Pomisli čovek, zar to nije on-off VPN? Jeste, to je najgore od svega što jeste. Iza toga stoji gomila. Uvijek je to. Sad ne pričamo o uspešnosti velikom broju ljudi, možeš samo da nam kažeš, ne moramo neke mnogo brojke, ali koji je broj korisnika koji koristi aplikaciju na svetskom nivou? Mogu da vam kažem, broj korisnika ukupno koliko imamo, to je oko nešto preko 200 nešto hiljada aktivnih korisnika, 250 to je možda. jako interesantno. Imamo na sajtu, nam se stalno updateujemo statistiku, tako da... Pa da, ako nastaje to, ako biće to i milion. Pogotovo što, znaš, dolazi edukacija polako, to što ti kažeš NSA, ta priča se zahuktava i to žestoko. Pojava Snowdena na u čitavom tom paprikašu, da se tako izrazim, je vrlo ozbiljna stvar i on se konstantno pojavljuje po konferencijama itd. I čini mi se da ljudi sve više i više su svesni koliko im je privatnost ugrožena. A ne kao kod nas uvodimo lične karte sa čipom, a ljudi pišu šifru na sticky note i stave na monitor. Mislim, to je ozbiljna stvar. Danas se bukvalno desi, to sam digresija od celoj priče, odlazim u banku da podignem karticu, stigla nova kartica, nebitno, i devojka kao, evo ja ću da vam pomognem, i otvaram i onu šifru i vidi moj pin, neko, da li ste normalni, šta ste radili? Bolje da ti ne kažem kako bih ja reagovao čuti. Evo da poliš. Pa šta ti je rekao, pa nije problem, idi na bankomat i zameni. Jednom ćemo emisiju da napravimo samo da kritikujemo domaće, ne znam, može cijela jedna banka. Da, video sam da si ljut, nećemo da pomenjamo, pratim te na Twitteru, haha. Ne, definitivno stalno se svađam sa da, ja mislim da svi imaju to iskustvo. Ja imam prvi to iskustvo i da kažem privatno kao fizičko lice i kao pravno lice isto, znači ne znam se gde gore prođem. Ali dobro, mislim, bit će nam i to tema. Pogotovo recimo e-banking. Nemanja mi sad ovde nešto šutira nogom ispod stola. To trebalo da bude prirodno. Šalim se. Znaš šta sam primetio? Primetio sam da ti na majici piše AVG Zen. I neka sličica gore, ne mogu da protumačim. Logo, ok, odlično. AVG, jesi ti, imaš veze nekim sa AVG-om? Imamo od maja prošle godine sam zvanično zaposlen na AVG-a. Aha, to je znači bilo neka akvizicija? Zaposlen u AVG. To je meni bilo interesantno da pričali smo, imali smo nekoliko milestona ili miljoka, zašto bi rekli. Ja, nemoj miljoka, dobro, neću da kritikujem. Što bi rekli, da, gde smo pričali početak, pa onda zapošljavanje u Srbiji, i onda dolazi jedna velika korporacija... Koja nije kraj. Dolazi velika korporacija i šta se dešava onda sa HideMyOS-om u tom trenutku? Pa ništa, mi smo i dalje HideMyOS, kao što svi znaju. I ništa sada radimo na tome da... Vi ste zapravo akvarovani od strane AVG-a. Privax je akvarovan od strane AVG-a, sa Privaxom, HideMyOS. I u principu mi smo njima bili interesantni jer HideMyOS je jedan od najvećih VPN provajdera na svetu, dosta dugo godina smo tu i jednostavno mislim da smo zaslužili tu neku poziciju i eto, u maju je to bilo finalizirano što se tiče akvizicije. To je novi početak sada i trudimo se sada da rastemo i dalje, sad će tu biti nove mogućnosti. AVG je za ljude koji ne znaju jedan od najpopularnijih antivirusa, tako, ima jako bitna i privatnost. Jeste, sad i generalno, ako gledate globalno, sve te kompanije koje se bave sigurnošću i generalno antivirusima, svi su počeli da se shiftuju ka tom delu
integracije VPN proizvoda u svoje proizvode. Da. To je jednostavno to. sledeća stavka tu koja imaš dosta. To je to, koliko možeš da izbegneš stvari ako si na sigurnoj mreži. Da, džabe ti i firewall kad tvoj paket prođe kroz nesigurnu mrežu. Definitivno ima smisla. Tako da, eto, sada imamo velike planove što se tiče globalno, što se tiče i Srbije, o kojima ne mogu baš to ćemo u nekoj kada bude najava to zvanična, ali eto, radimo na tome i... A šta recimo, i sam deo jedne velike korporacije, verujem da si ti sad osjetio mnogo toga šta znači kada si deo jedne korporacije, pa koje sve to probleme i koji sve izazovi postoje kad postaneš deo jednog takvog ogromnog sistema? To je onako, s jedne strane je šok, jer mi dolazimo iz takve firme koja je krenula kako je krenula, od kuće i sve to neki, mi nismo bili startup nikada, ali je mentalitet i rast i sve ostalo je bilo potpuno isto kao da smo bili startup. I onda odjednom se mi shiftujemo u nešto što je korporacija. I sada jeste veliki prelaz, jeste velika razlika, jednostavno stvari se rade drugačije. Nije kao pre gde ja pustim mail Jacku i kažem, ja ću da uradim ovo, on kaže ok, ili čak ne kaže ništa. Upravo to. Tako da, jeste, sve to ima svoje i pozitivne i negativne strane. Sada nama je čudno kada se tako naglo premestimo iz ovog našeg startup mindseta u korporacijski, ali sve to ima i svoje velike pluseve, jer ima sada mnogo više stvari koje možemo da naučimo i mogućnost širenja i znanja i mogućnosti i samog proizvoda, tako da, eto, radimo na tome i vidjet ćemo kako će ići u sledećih x godina, a nadam se da ću uskoro imati neke informacije o stvarima koje planiramo da radimo, tako da... Ako, mislim, mi ti svakako želimo u tome sreću, zato što za početak mislim da ti zaslužuješ da budeš deo tako nečega. Ali ajde, kad smo već kod toga, evo malo da se vratimo na jedan lični plan. Ti si vrlo brzo napredovao od, ja ću opet kažem, tih 20 plus kilobajta po sekundi interneta i nekog rada tehničara u radioteleviziji Majdanpek itd. do danas zaposlenog u AVG-u, jel tako, sa velikom odgovornošću, tako dalje i tako dalje. Kako je to uticalo na tvoj lični život, na tvoje odnose sa ljudima, na generalno tvoj pristup stvarima? Pošto, da li te promenilo nešto? Pa nije me, verovatno sam, znaš kako, da sad imamo neku paralelu, kao šta bi bilo da nije bilo toga i da je bilo, verovatno bi bilo neke razlike u mindsetu, ali ja mislim i nadam se da se nisam nešto previše menjao, mislim da sam za tih 6-7 godina sazreo dosta, tako da mislim da bih više rekao sazreo nego da sam se nešto menjao. Jer kao što kažem, i sve što sam radio ovde i što radim i dalje, sve radim nekako po nekom svom nahođenju i kako mislim da treba, jednostavno trudim se da održim tu... A su se promenili ljudi u tvom životu? Ili jesu samo došli novi ili je tu bilo... Pa ne znam, pravo da kažem, nisu previše, imam dosta, znači ostao sam u kontaktu i družim se dalje s istim ljudima s kojima sam se družio pre. Naravno, uvek se tu nekako izgube ta neka, da kažem, prijateljstva, jer jednostavno ljudi se menjaju, šta kažem, ne samo menjaju i sazrevaju i svi idu u nekom svom pravcu. Naravno, ima tu nekih ljudi koji su jednostavno očekivali od mene zato što jednostavno sam ja tu gde jesam i radim to, recimo da kažem tako grubo, očekivali posao. I gde su to imali loš veoma pristup tome, gde kao standardno naše u državnim firmama ovo imam vezu i kao daj mi posao, gde sam ja ljudima rekao jednostavno ne možeš. Ako znaš. Ako znaš, nije problem. Ja jesam zaposlio koliko svojih prijatelja i drugara, ne samo zato što su mi prijatelji i drugari, već zato što su imali znanje koje smo mi mogli da iskoristimo. Moraš da budeš odgovoran prema poslu, nije to... Ali osim toga, mislim, to je stvarno mala grupa ljudi koja na kraju krajeva savršeno nebitna, kad se već tako postave stvari, ali generalno osim toga ništa se nije preterano izmenilo. Naravno, upozna čovek još mnogo novih ljudi i posao te navede na nove ljude, evo recimo na Čedu, što se veoma kajem. Čed inače Nemanja za gledalce, to je slušalce. Da, to je ovde, prijatelji se zovu po radnicima. Da.
Sad tu si gde jesi, prošao si to kao što si prošao. Jedna od stvari koju mi ovde u podcastu se jako mnogo trudimo, jedan od naših osnovnih postulata i preduslova našeg postojanja i delovanja u našem okruženju jeste ono što mi kažemo vraćanje nazad zajednici. Ti učestvuješ aktivno u IT zajednici. Jel možeš da mi kažeš kroz koje procese, kako, zašto, šta ti nalaziš u tome? Ja se sjećam meetupa koja će digresija, kad se sponzorisali Silicon Valley. Da, jesmo. Trudim se ja da guram, da budemo uključeni u što više projekata koje su ovde i sa Start IT-em isto, to je sa Startitom ili kako god hoće. To je po srpski. Kako god hoće neko da kaže da, ali trudim se da budemo još aktivniji, jer mislim da nismo i dalje dovoljno aktivni po mom mišljenju, onako kako bih ja želao i na nivou na kome bih ja želao da budemo aktivni. Tako da, eto, još jedna od stvari o kojima sam pričao je da će se desiti, a to je trudit ćemo se da idemo i u tom smeru i da guramo i tu priču. Bila je priča i za tvoj meetup na kome ti radiš. Desit će se. Da se uključimo u to. Čemu Nemanja radi? Sad otprilike otvorim udžbenik da pročitam na čemu se radi. Nemanja radovi. Petkom radimo. Da. Ne, mislim na PHP. Da, PHP Srbija, pričat ćemo o tome neku drugom priliku. Pazi, još jedna stvar koju sam hteo, ti pojavljaš se generalno na tim događajima? Slab. Jednostavno nisam imao vremena i mogu da kažem da ovih par godina koliko smo ovde nismo se nešto previše izlagali javnosti. Zato je ljudi malo zna za celu priču. Da. Ali možemo da poradimo na to. Možemo, radimo. Pa evo, ako odlučiš da promeniš to, tako, ako odlučiš da promeniš to i malo se pojaviš na više događaja, mi ćemo biti slobodni da te pozovemo na sve na koje mi budemo posjećivali, pošto si ti neko ko je načinio prvi korak i prišao tada nekome koga nisi poznavao, Jacku, ili tako, koji je napravio čitavu tu HMS priču. Ja verujem da si ti otvoren da ljudi tebi priđu, da sa tom porazgovaraju, da razmenite iskustva, kontakt ili šta već, pa eto ja ću iskoristiti ovu priliku da ljude pozovem. Jovan Petrović, HMS, čovjek koga ste slušali i verujem sa visokim zadovoljstvom kao i nas dvojica. Jovane, u ime IT Srbija podcasta i svih onih koji su njegovi slušalci, mi ti se od srca zahvaljujemo na ovom gostovanju. Hvala vam. Za kraj bih hteo samo da kažem da smo ovu emisiju snimili novim mikrofonom koji smo dobili na poklon od jedne fine ekipe koja se zove Webinarium. Pa bih hteo samo da se još jednom veoma zahvalim na tome i u Nemanjino i moje ime i u Tihomirovo koji je i dalje tu negde, samo te nema... Kao ljulja klinca ovih dana. Jeste, ali čućete uskoro i njega. Naravno, hvala vam ljudi, podigli ste nas na viši nivo i uložili ste u nas, trudit ćemo se da to opravdamo. Inače, Webinarium možete naći na adresi webinarium.rs, oni imaju stvarno neke sjajne sadržaje, profesionalne, korisne, edukativne i definitivno onako pionirske na našem prostoru, tako da nemojte propustiti. Hvala vam na slušanju. Hvala svima. Ćao.